Mitrovčani koji imaju neizmirene obaveze koji su deo javnih prihoda lokalne samouprave mogu da otpišu kamate od 100% tako što će jednokratno izmiriti glavnicu računa u roku od 30 dana od dana donošenja rešenja kojim se to odobrava. Grad je rešio da pomogne sugrađanima koji su do sad bili nesavesni pa nisu na vreme izmirili svoje poreske obaveze, da ukoliko su spremni da to učine u roku od 30 dana, dovoljno je da uplate glavnicu, kamate će biti otpisane. Ova odluka je ograničenog trajanja i od danas mogu da se podnose zahtevi. Poreski obveznici, odnosno dužnici, podnosit će zahtev Gradskoj upravi za budžet, gde će se dalje donositi rešenje o uslovnom otpustu kamata, dodaju iz uprave. Poreski obveznici će se obraćati zahtevom Gradskoj upravi za budžet i lokalno ekonomski razvoj, sačinjavaće se zapisnik i na osnovu tog zapisnika poreski organ će donositi rešenja o uslovnom otpisu kamate. Poreski obveznici će imati rok od 30 dana od dana uručenja rešenja da izmire glavni dug i na dan izmirenja glavnog duga biće otpisana kamata u celosti. Lokalna samouprava je mislila i o svojim savjesnim građanima koji redovno izmiruju svoje račune, tako što je za njih predvidela umanjenje od 10% zaduženja za prethodnu godinu. Bismo došli u situaciju da nam građani koji su do sad bili savjesni, a njih je velika većina, budu diskriminisani na ovaj način. Mi smo za njih predvideli mogućnost da imaju otpis 10% svojih obaveza od zaduženja za prošlu godinu i na taj način da ih stimulišemo za dalje blagovremeno izmirivanje svojih obaveza. Poreski obveznici koji u roku od 30 dana ne izmire dug, resorna gradska uprava će po službenoj dužnosti ukinuti rešenje o uslovnom otpisu kamate.